Mi se već zapričasmo sa našim gostom, naravno Slobodan Trkulja, rekla sam je malo pre. Dobro jutro, dobrodošao. Dobro jutro, bolje vas našli. Kraljevstvo Balkanopolis, tako se zove tvoj novi album. Tako je. Hvala na pozivu u emisiju. Pa evo, to je album o kome već dosta dugo pričam, album koji je sniman između 2008. i 2010. godine. Tri godine smo radili na njemu. Sniman u Velikoj Britaniji, britanski producenti, američki producenti, mastering je rađen u Americi. Specijalni gosti na albumu su naravno bili David Rhodes, Tony Levin, John Giblin, sve moji divni prijatelji iz Britanije, fantastični muzičari. Kako su se oni snašli opet u svem ovome što ti sviraš i kažeš? Pa fantastično. Prosto svako je bio, svako je dao boju koju, ono, koju neguje i onako svoj muzički doprinos i svoj muzički izraz u okviru onoga što je bila zadata tema. U stvari tema je bila da napravimo rock sinfo album sa tradicionalnim motivima iz Srbije i sa Balkana. Kao što samo ime kaže, Kraljevstvo Balkanopolis, radili smo na tome da to budu neki kraljevski zvuci. Metropol Orkestar iz Holandije, moji i naši stari znanci, su isto učestvovali na albumu i evo, drago mi je da smo napravili ovu fantastičnu akciju gde je album podeljen kao poklon uz večernje novosti u fantastičnim 200.000 primjera. Da. I sa njima si bio i specijalni gost, ili tako, pesme Eurovizije u Beogradu. Tako je, tako je. Jel, inače, pratiš sad Euroviziju? Pa evo, vidio sam ove tri divne devojke prošle subote i naravno da im želim ono, svaku sreću, da, prvo da se lepo zabave i da nastup bude kako treba. Svaka ima svoje kvalitete i sve tri zajedno onako zaista su, mislim, dobra kombinacija, pa naravno svi navijamo da imaju neki dobar plasman. E, dobro, nastupit ćeš i u kandidaturu za Evropsku predstavnicu kulture, tako? Tako je. Pa radi se o sledećem. Srbija ima dva kandidata za Evropsku predstavnicu kulture. Jedan je Beograd, drugi je Novi Sad. Ja kao kulturni ambasador Novog Sada sam angažovan negde i zamolili su me da što se kaže, predstavim Novi Sad i CD koji je štampan u 200.000 primjeraka i bio uz večernje novosti kao poklon za Vaskrs, jeste i poklon grada Novog Sada. I da taj prenos će biti više u 40 zemalja. A, da, sam koncert, to je bio prvi deo, a drugi deo je da 9. jula pravimo veliki koncert u centru grada Novog Sada. Dovodim broadcast kompaniju Alpha Cam iz Holandije i iz Belgije, koji će emitovati taj koncert u 40 zemalja sveta. Tako da... Šta slušamo? Pa šta hoćete vam pevam? Voda? Prva pesma sa albuma? Može, na brzo brzo. Slobodan je uvek divno slušati uživo. Slobodan Trkulja, evo za kraj, hvala, najlepše što ste bili sa nama ovog jutra, vidimo se sutra. Prijetan dan. Žito je moro, devojka vodu nosila, dragom da pije, lice da mije, dušu da okrepi, u vodu mila, biser je skrila, dragom da pokloni. Ti dragi vodice, da narosiš okice, rosu da piješ, nice da miješ, dušu da okrepiš, izvor je voda i srca moga, za te ću pevati. Nestoj